Sašo, dobar dan. Dobar dan. Ja sam vas zatekao negde na putu, na poslu, je li tako? Tako je. Ja sam danas dobio mail. Da, lepo je vreme. Dobio sam mail danas od roditelja koji su prigovorili da je jedan od vaših autobusa, to je firma Nikos, kada je bio parkiran ujutru ispred škole, da je najpre bilo problema da se upali, da tako kažem, naravno Alnaser nem pojma šta, a potom da je saobraćajna policija tražila dokumente, da li tehnički pregled, ispravnost, i to ne znam, to ćete vi reći. I na kraju, kada ste bili tu negde blizu kopaonika, autobus je ponovo zaribao, odnosno nije mogao dalje. Kako vi ovo sve objašnjavate? Pa, kao prvo, hteo bi u moje ime, u ime mojih kolega, da se izvinim roditeljima i osnovnoj školi 8. septembar, direktorki Olgici, zbog tih neprijatnosti koje su doživjeli na tom putu. Naravno, niko to nije hteo i hteli smo najbolje. Da počnem od početka. Znači, hteo bi prvo da zaštitim radnike na tehničkom pregledu, da ne bi dolazili u situaciju ljudi da eventualno njih neko proziva, jer su ljudi stvarno profesionalni i posao su odradili kako treba. Drugo, da zaštitim pripadnike policije, jer ljudi nemaju nikakvu krivicu, to ću da objasnim dalje. Hteo bih zaštitim vlasnika agencije Prima Plus Dejana i najposle mene, koliko je to moguće. Ali, sve u svemu, autobus jeste stariji. Autobus je doživio reparaciju prošle godine i ove godine. Što se tiče tehničke ispravnosti i bezbednosti, tu stojim iza toga jer ja lično potpisujem putne naloge i odgovorno tvrdim da je autobus potpuno bezbedan što se tiče kočionih sistema, pneumatika, tehničkog pregleda. Svi znamo, tehnički pregledi su danas izuzetno rigorozni i ne prolaze se. S tim u vezi je moj jedan autobus koji je novije generacije, nije prošao tehnički prethodne večeri. Za drugi autobus nije bilo vremena da se uradi tehnički, jer nije prošao, baš iz tog razloga ne može da prođe tehnički ako ima neispravnost. Naravno, neispravan autobus nismo hteli da pošaljemo. I sve je to bio sled tih nesrećnih okolnosti tog prethodnog dana. Autobus koji je poslat je sa obavljenim tehničkim pregledom koji je urađen 15 dana pre nego da pođe. Mali nesporazum je bio sa policijom tu. Mali je nesporazum bio što se tiče tehničkih pregleda. Dobio sam informaciju, ja sam lično zvao u ministarstvo saobraćaja. Znači, tehnički pregled ne stariji od 30 dana za prevoz dece. Znači, nije bitno da li je redovni, da li je vanredni, da li je bilo koji drugi tehnički pregled. Može da služi za prevoz dece. Registracioni list, sad da ne ulazimo mnogo u detalj, registracioni list je validan dokument dokaziv da je vozilo tehnički ispravno i da je završilo tehnički pregled. Dobre. Registracioni list, ponavljam. Taj registracioni list je predat u SUP, Pirot, da bi vozilo bilo registrovano, da bi je registracionu nalepnicu. Naravno, da sam znao da treba, ja bi taj list fotokopirao, ljudi bi videli, imali bi na uvid to jutro, međutim, to nismo znali i tu je bio nesporazum i neka kažem, evo, neka to bude moja krivica zbog tog nekog nesporazuma za tehnički pregled i za tehnički pregled i za ovaj, ako ste me čuli, možda vozi da prošlo za to. Da, da. Za tehnički pregled neka to bude moja krivica jer nije bilo namere. Drugo, vozač je kod mene u firmi prijavljen već 2 godine. Ima lekarski pregled. Sve to što govorim, sve to što kažem, to je sve može da se dokumentuje, ukoliko to neko želi, naravno. Vozač je kod mene već 2 godine prijavljen. Ima lekarsko uverenje koje nije starije godinu dana. Staro je mesec dana. Ima validan srpski kod 95, gde idemo redovno na seminare do 2024. godine.
To jutro, taj tehnički problem, ta sitnica koja je otklonjena, majstor koja je otklonio, za 5 minuta je otklonio, 10, nije bitno. Ne može da utiče na bezbednost, može to da kaže, potvrdi ko god hoće. Da taj, a kako je problem bio, izvinite, Saša, kakav je problem bio? Problem je bio jednostavno zastoj Alnasera, te u trenutku niko ne zna, evo i danas nismo skinuli, ne skidamo ga i dalje, pali normalno. Zastoj u nekom trenutku, samo što je majstor dole, šta je, ja stvarno nisam bio tu, ne mogu da tvrdim tačno, ali je 5 minuta, evo i dan danas taj autobus pali, nije skinut Alnaser uopšte. Dalje u vezi autobusa, mogu da kažem, znači autobus jeste klimatizovan, to može svako da potvrdi. I sam taj problem koji je nastao ispred kopaonika, ja opet kažem, mogu da stanem iza toga, vozači koji su bili, hteli su najbolje ljudi, da otklone taj problem, jer to je isto sitnica, to je na primjer kajš, ne sitnica, neću da kažem sitnica, daleko od toga, to je kajš zbog koga je motor prokuvao i mogo je da se zameni brže, a i nije mogo, jer eto, shvatili smo u tom trenutku da nije mogo. Da smo malo bolje u koordinaciji bili, ljudi su hteli, opet ponavljam, znači ponavljam, ljudi su hteli najbolje, znači da skrate priču, da deca ne budu, da ne čekaju mnogo, tako da se u tom nekom vremenskom luftu taj problem otkloni i da ljudi jednostavno ne osete to. Međutim, problem i dalje, nisu uspeli ljudi, možda i zbog brzine, možda i zbog svega toga i pritiska, naravno, jer mi kad imamo problem, ja sam rekao i vozaču i ljudima sam rekao iz agencije sve, ljudi, mi ne pomažemo nikom, a on čovek sedi na telefonu. On je samo 2 sata bio na telefonu. Znači da ne može ništa da uradi. Zove jedan, zove drugi, zovem ja, zovu mene. Znači, ne može čovek da se koncentriše na trenutak toga. I samo smo tu čoveku jednostavno najverovatnije napravili problem da je bio zbunjen i tako dalje. Nije bio dekoncentrisan i nije bio... Naravno, nesvestan ili bilo šta drugo da ne može da obavi vožnju do kraja. I onda je sve nadalje probano da što pre da se to otkloni, da se završi. Autobus je vraćen sa Koponika, pretovarili smo drugi autobus, zahvaljujući Dejanu iz Prima Tursa, koji je čovjek tu bio stvarno i da iskoordinira i da razume i da shvati trenutak situacije i tako dalje, da niko tu nije hteo ništa loš, naravno. I znači, osnovne škole 8. septembar svim roditeljima dece i i lično ću da odem i lično ću da kažem ovo što sam sad ovde rekao, ali je dobro što je ovako javno i stojim na raspolaganju za sva pitanja. Saša, moje pitanje, da li su deca mogla da budu ugrožena, sad je to hipotetički, od Pirota do Kopaonika? Ne. To je jako bitno. Odgovorno, da. Što se tiče autobusa samog, tehničkog autobusa, tehničke ispravnosti, ne. Vi ste imali još jedan autobus ili samo taj? Dva, još jedan je bio. Taj drugi je bio okej sve? I. Da, hvala Bogu, sve je bilo okej. Ne kažem, neću da kažem da su to autobusi novi. Neću to da kažem, neću to da tvrdim. Ali znam čime raspolažem i kako radim. Radim već 12 godina, imam dosta ljude koje prevozim. Eto, na primjer, pripadnici Vojske Srbije mogu da potvrde. Mislim da je da potvrde, nego čisto, eto, ko ne veruje može da pita da li su ikada ti ljudi bili ugroženi sa mnom i bilo koji drugi koji su me zvali za prevoz i tako dalje. Naravno, dešavaju se problemi, dešavaju se takvi kvarovi, to je normalno, to je mašina, pa i nova vozila se kvare. Saša, koliko je bio star ovaj autobus što je prevozio decu? Autobus je 93. godište. S tim što je, već to mu je druga reparacija. Kompletna karoserijska reparacija je rađena 2003. godine. Kompletna. I kasnije još jedna reparacija, znači dve. Dobro, dobro je da smo ovo objavili. Ja sam čuo direktorku. I ona će da kaže svoje, ali ona može da kaže sa pozicije u kojoj je ono što
je jako bitno. Ja razumem potpuno, jer ipak je ona je tamo ta koja mora da bude odgovorna za tu decu, jer nju će svako da pozove, a dobro je što ste se i vi setili, naravno, da ja kažem svoje, i opet kažem, znači stojim iza toga i na svako pitanje imam odgovor i naravno i dokumentovan odgovor. Saša, hvala lepo, ukoliko bude nešto potrebno, čućemo se ponovo vama, želim srećan put i dobar posao. Naravno, hvala i vama.